ne znam. Matka je spomenik prirode. Ja nemam reći kad ću. Koji je vrlo karakterističan jer dolazite u jedan muzej tropskog perioda. Šta to znači? Da bih vas vratila nekih miliona godina ovde. Nekada je ovde postojao Bartarski okean koji se celo ovo područje do Panonije pokrivao vodom mošta. Negde u tim periodima kada su bili mastodonti, one velike životinje, sve što ih imamo, da ih ne nabrajamo, dinosauri sa slični, sve je bilo ovo jedan kontinent. Znači nisu bili razvojeni kontinenti. Vraćam vas toliko miliona godina nazad. Na ovom delu su dve ploče koje se sudaraju i jedna ide ispod ploče koja je na taj način zemlja počinje da se izdiže i da se voda odvodi na delove u koje može da ide. U Makedoniji reke idu ili u Egejsko more ili u Jadransko. Na takav način je voda istekla, ovaj deo se formira kao jedan od kanjona i to je kanjon reke Treska. Kanjon reke Treska je uspeo od tog tropskog perioda da zadrži mnoge vrste flore i faune iz tog perioda i zbog toga ima mnogo endemičnih vrsta i zbog toga je spomenik prirode. Ono što je vrlo karakteristično to je da je preživeo to ono ledeno doba koje nastupa posle toga i veliki deo te flore i faune koje je uspeo da nađe neko mesto da se prilagodi, da bude tu, počeo sa ovog područja da se širi po Evropi. Ja se ne pravim važna, nego je to neki naučni faktor. Znači, u svemu ovome dolazite, opet ću ponoviti, spomenik prirode, kanjon, prirodni muzej, flore i faune. Imate vrlo mnogo životinskih vrsta koje ima ovde, koje nema na drugim mestima. Imate mnogo biljaka kojih ima ovde, koje nemate na drugim mestima i po tome je ovaj kanjon prvo značan. Reka Treska se nekada zvala Velika, zbog toga što je skupljala sve vode ovih snegova, kiša i vrlo mnogo je nadolazila i pravila poplove po Skopju. Prva brana koja je izgrađena, koju ćemo sad sresti, je 36. godine izgrađena. To je jedna lačna brana, znači šta je luk, lučna brana i ona je karakteristična po tome što je prati teren, ima neki 10 prstenova, pokazat ću vam, koji su pod različitim uglovima i na taj način formiraju branu. Prvobitno, jedan beogradski arhitekta koji je to pravio, predvideo da to bude kosa brana. Imao je sreću da je pre toga bila velika poplava i ustanovio da tako neće izdržati ta brana i onda je promenio plan. Napravio je tako kako je napravio kad je akumulacija bila, kad je počelo da se puni jezero, on je stao na vrhu brane i rekao ako ode brana idem i ja sad. Jer takve brane su vrlo rizične, mnogo često znaju ljudi da ih naprave i da kad dođe akumulacija da je sada se proučava na svim fakultetima kao način gradnje. Izgrađena je za 90 dana sa mnogo betona, sa mnogo armature. Izdržala je skopski zemljotres bez jednog potresa u vreme drugog svetskog rata. Nemci su pokušali da je miniraju i srećom nije im uspelo jer su ih otkrili na vreme. A dok nije bilo brana, dolazilo se nizvodno čamcima. Tamo gde ćemo doći, vidjet ćete, bili su, imalo je, kako se zove, one korpe sa kojima ste mogli da se popenjete, jer tamo gde mi dolazimo sada je negde 70 metara dubine i svi oni koji su dolazili da vidu crkvu Sveti Andreja nisu mogli drugačije nego uzvodno kroz reku. Ovde imate mogućnost da vidite kajak stazu koja je jedna od najboljih u Evropi. Građena je 75. godine i 75. godine je bilo svetsko prvenstvo u kajaku na divlje vode ovde u Skopju. Od tada svake godine za 2. avgust Ilinden se pravi kajak. Ilinden? Da, uvek ima natprevar, dolaze vrlo kajakari koji su vrlo značajni, najčešće Slovenci pobeđuju od onoga iskustva što ja imam. Znači sve je to u tom delu vrlo interesantno.